Kompanija Dunav osiguranje sinonim je za osiguranje u Srbiji i jedina je kuća na domaćem tržištu registrovana za sve vrste osiguranja. Značajno mesto u osiguranju ima paket za selo, koji predviđa osiguranje useva i plodova i osiguranje životinja. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Nalazimo se u selu Trgovište u opštini Sokobanja. Ovo je domaćinstvo Duška Bogdanovića. Čovek se bavi voćarstvom na 2,5 hektara, najviše breskvom. I sve ovo što je on uradio, svo ovo voće, ne samo dakle breskve, je osigurano u kompaniji Dunav osiguranje. Od 1993. pa do danas mi osiguravamo naše voće kod kompanije Dunav. Se tiče saradnje, mi smo potpuno zadovoljni. A za nesreću imali smo 2 godine i štete. Znači, to je bila prošla i... Šta je to bilo? Nevreme, grad? Nevreme, pre svega grad. Tako da smo... Pa jesu li vam oni to odmah nadoknadili? Jako efikasno, jako brzo. Znači, u potpunosti, odnosno, potpuno smo zadovoljni ono što smo naplatili. A kako vi to procenite da baš toliko treba od grada da vam se nadoknadi ili od nevremena ili od kiše, od ne znam sve čega, od bolesti? Pa kod osiguranja, zajedno sa vašim saradnikom, Bojanom. Da. Imamo već iskustva. Ima ona, imamo i mi, pošto se već 12 godina bavimo tim. Tačno znamo šta će ove godine biti prinos, šta će biti cena. Na osnovu toga procenimo potpuno realno. Znači, bez, možda pogrešimo 5%, to je sasvim zanemarljivo u ovakvoj jednoj proizvodnji. I tako da za sada smo potpuno zadovoljni. Inače, voćarska proizvodnja, da li vam donosi očekivani prihod? Pa da ne donosi, ne bi radili. Imali smo određene resurse. Imali smo porodično imanje na 2 hektara u dvorištu. I štete je to ne iskoristiti. Ko vam je desna ruka? Supruga, majka i otac. Koliko imate ovakvih osiguranika? Sa godine u godinu sve više. Znači, gospodin Bogdanović je jedan od naših najvećih osiguranika po pitanju voća, odnosno poljoprivrednih osiguranika. Imamo još nekoliko voćnjaka koje osiguravamo, znači dosta je tu razvijena i poljoprivreda u smislu osiguranja pšenice, ječma, raži, kukuruz i ostalih strvnih bilja i sličnih proizvoda. Možemo da kažemo da obim osiguranja beleži blagi uspon, znači po tom pitanju. E sad, koji je vaš zadatak ovde? Koliko puta obiđete ovo imanje, ovih 2,5 hektara voćnjaka? Vi verovatno kontrolišete kao predstavnik Dunav osiguranja, kontrolišete šta se ovde dešava, je li tako? Upravo tako. Znači, bitno je, znači, pre nego što krenemo u osiguranje, da znamo u kakvom je stanju parcela koja se osigurava, koji su prinosi, da li ima nekih anomalija, da li nekih problema recimo nema, odnosno da li se nije već pojavilo nešto što ne bi trebalo bude predmet osiguranja. Na svu sreću ovdje to nikad nije slučaj, znači tako da smo u stalnom kontaktu, pratimo znači kako će to da se iz godine u godinu dešava, odnosno početak sezone, onda berbe, onda kako, kad, koja kultura sazreva, odnosno eto konkretno breskve, znači ima 3 sorte rana, srednja i kasna, znači ipak tu treba da se uloži dosta truda i rada da se postigne neki nivo sa osiguranikom i poverenja, a i neke saradnje da bi osiguranik prvenstveno bio zadovoljan našim radom. Kad smo posadili breskve, prvu godinu bio grad, pa samo ostalo stablo. Pa postane se dede, pa se opravi sve to da. I napravi se. A onda je Duško rešio, vaš sin, da to osigura, je li tako? Da, da. U Dunav osiguranju? Da. Pa je li to dobro? Pa ja mislim da je dobro čim radi to. Lepo vam je ovde? Lepo nam je tu, a svi kažu, celo selo kaže, najbolji plac ima Duško. Duško i Božica imaju najlepši plac u Trgovište. U Trgovište, kod Sokobanje. Pa Sokobanje, da. Za vaše dobro. Dunav osiguranje.